tu as droit à un bac. Ah. Donc si tu vas à la brasserie, ouais. Donc tu vas à la brasserie, tu prends ta claque à la suite, tu as droit à un bac. Le bar. Non, on va pour un spécial, je vois, on va acheter une fois, on va aller voir maintenant, on va venir là-bas. Ici. Bonjour. Bonjour. Bonne journée, merci. Bon tour, soyez sages, et arrêtez de manger des bonbons.
I na kraju završnica. Degustacija. Degustacija. Srećna završnica je degustacija. Da. Degustira. Kosta, mislimo na tebe. I na Đuru isto. Tako da ću morat menjati kafanu. Da popijemo i za vas. Da, evo. Jedan selfie. Da se vidi da smo degustirali. Trenutno smo u štampariji. Ovo je štamparija, da. Bude ti lepo. Evo su krivice. I onda su sve žene lepe. Ima litro, a ima i double. Popiješ 2 duvela ovako. Ovo su ove male od litre. Ove ispred. Za žene. Kafe Delirium, izvolite. Nalazimo se ispred znamenite štamparije u kojoj dolazi se do naznaka i vide se određeni objekti. Da, crno dete. Bambino negro. Bambino negro. Nalazimo u dilemi, pošto ima par interesantnih stvari. Delirium tremens sa sve opelom ili ti nokturnom ili giljotina. Šta će biti ne zna se, ali popreži pričat će. Ovako imamo jedan Delirium tremens i imamo jednu giljotinu, što je dokumentovano ovdje. Sad su odgovarajući fiskalni račun. Odgovarajući fiskalni račun, splaćen PDV. I sad ćemo da vidimo šta će nam biti dalje. Dalje će biti šta bude. Jeli se. Hvala također. Ne osjeti se uopšte jačina. Pa, S obzirom da ima jačinu duvela, i rad je stvorio čoveka, a ne rad gospodina. ajde probamo. Da vidimo druga kombinacija. Ovo je sad Mi se Delirium. žrtvujemo naše drugove. Kod ovog se uopšte ne osjeti. Kod ovog... Kod Giljotina je giljotina. Osjeti se jačina. možda je baš ovo kod ovog zajebano što se ne osjeti. Da. Možda je zato padneš u Delirium. Verovatno se zato brže u Delirium pada. Sad imamo malo više vremena, lako bi to isprobali. Da. Ali pošto smo malo kratki s vremenom, onda ćemo to na brzinu morati. Nažalost, kratki smo s vremenom, probali bi i na metar je bilo. Bilo je na metar. Ima i ovdje isto u malim kriglicama od 2 litre nude. Da. Ovo je najmanje izdanje.
Ovo je malte ne manje više poezija, nemamo vremena ni za prozu konkretno. Ovo smo još uvijek na epskim pesmama. Da. Enciklopedija piva. Ima mnogo vrsti piva. Nažalost, nemamo za sad samo vremena. Nema vremena da probamo svih ovih 300 vrsta. Dobro, neke ne bi sigurno probao, ali ima ono. Raznih vrsta. Kelnerka našta se izasula. Da vidimo ko će kome očitati Opelo. I ritualne lefe. Lefe, devetka se vidi. Đuro i Kosta, birajte. Da se proba. Ajde. Živio. U Kosta. Ovo se zove pravo obrazovanje. Obrazovanje je bitno u životu svakog čovjeka, zato mora da čita i da čita knjige. Ništa bez širokog obrazovanja. Ako se samo čita jedna vrsta knjige, to nije dobro za zdravlje. Živio. Zato treba čitati više, treba čitati sve. Sabrana dela Lefe Brewery, na primjer. Ovi